Air Srbija se približava zlatnom dobu jata, poručio je za Tanju generalni direktor te aviokompanije Irži Marek. Kako je rekao, nacionalna aviokompanija beleži značajan napredak u poslovanju, a prvi put od izbijanja pandemije ostvaren je pozitivan neto rezultat uz profit od 21 milion evra, bez jednog evra državne subvencije. Marek kaže da je cilj da rast Air Srbije na godišnjem nivou bude između 10 i 20% i da do kraja godine prevezu više od 3 miliona putnika i tako ostvare istorijski rezultat. Najavio je i širu mrežu destinacija, ali i da se uskoro pokreću 3 nove, među kojima je i Kairo, koji bi trebalo da startuje oko Uskrsa. Air Srbija je u prethodnej godini u redovnom sezonskom i čarter saobraćaju letjela na ukupno 87 ruta po Evropi, Severnoj Ameriki, Aziji i Africi. I krajem 2022. godine za narednu letnju sezonu najavili smo 19 novih destinacija, do kojih nismo letjeli u 2022. godini. Plánovi koje pravimo zahtjevaju dalje širenje flote. U národnom poridu očekujeme da će nám stići još najmanje 2 ATR 72-600 i jet flota će biti proširena sa bar još jedním avionom Airbus A320.